Dobar dan. Danas je sa nama docent dr. Miljan Knežević, profesor i prodekan na Matematičkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, kao i profesor matematike u Matematičkoj gimnaziji. Ja sam Mila Milenić, a vi gledate emisiju iz našeg ugla. Profesore, dobrodošli na MGTV. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Nadam se da se osjećate prijatno u našem studiju. Kako ne, naravno. Kroz ovu emisiju bismo želeli da naši gledaoci vas bolje upoznaju, ne samo na jednom profesionalnom, već i na jednom ličnom nivou. Zato bih nekako voljela da krenemo od samog početka. Kako ste proveli vaše detinjstvo? Gde ste odrasli? Kako pamtite taj period? Pa pamtim taj period, s vremena na vreme se podsjećam tih, da kažemo, trenutaka, jer vodio sam, da kažemo, bezbrižno detinjstvo i odrastao sam u, da kažemo, jednoj uglednoj porodici gde mi je sve bilo dostupno u smislu zdravog odrastanja, zatim svakako školovanja, samim tim obrazovanja, vaspitanja, sporta, druženja, sa ljudima prvenstveno koji su na mene ostavili, da kažemo, presudno uticali, da kažemo, da se razvijem u možda kompletnu ličnost, vidjet ćemo i slično. A kojim sportom ste se bavili? Bavio sam se košarkom, prvenstveno iz razloga što, eto, desilo se da sam bio viši od većine svojih vršnjaka i to me je privuklo. Prvenstveno što sam imao i na koga da se ugleda. Mi smo u tom periodu kada sam ja odrastao već, da kažemo, kao jedna od najbitnijih reprezentacija bili, mislim na reprezentaciju bivše Jugoslavije, tako da sam imao priliku da u Vrčinu, gde sam praktično i završio osnovnu školu i, da kažemo, prve te korake i košarkaške i druge stekao, to jest napravio, imao sam priliku da treniram sa svojim vršnjacima, ali i sa starijima od sebe, od kojih sam puno učio i na kraju osnovne škole sam praktično počeo da igram za Partizan. Da. Iako sam zvezdaš u duši, ali moj otac koji je bio profesor fizičkog je cenio, da kažemo, tu košarkašku školu i dobio sam preporuke da bi bilo dobro da tamo krenem, da se usavršavam, što je ispalo dobro na kraju iz razloga što u okviru Partizana sam mogao paralelno i da učim i da treniram, tako nikakve, da kažemo, probleme nisam imao da sam morao, na primjer, prvi ili drugi razred idem u vanrednu školu i slično. A čega se sećate iz vašeg ranog školovanja? Pa iz ranog školovanja sećam se prvenstveno tih nekih, kažemo, lepih trenutaka provedenih u samoj školi, dakle, pošto u okviru moje porodice se cenilo obrazovanje i koje je tradicionalno, tako je bilo prisutno u porodici, dakle, sa obe strane, dakle, i sa majčine i sa očeve strane. Meni niko nije trebao da kaže da trebam da učim, već nekako, to sam mogu i sam da zaključim, tako da sam se bavio, da kažemo, skoro svim predmetima, za nijansu više matematikom iz razloga što me je to privlačilo od praktično drugog razreda osnovne škole. Pokazivao sam interes za matematikom i bilo mi je to nekako lakše da radim nego neke druge stvari. Svako volio sam i da čitam i to se podrazumeva, a pogotovo te neke bajke koje su mi budile maštu i interesovanje za neke druge stvari, posebno za prirodne nauke, fiziku, matematiku svakako. A da li su vaši roditelji nekako uticali na vas u tom pogledu? Pa jesu, svakako. Majka mi je bila učiteljica, mislim, ne meni lično, nego bila je učiteljica i ona se nekako profesionalno bavila svojim poslom i imao sam priliku da nekako svojim očima svako večer gledam da ona nešto radi. I to radi tako što priprema nastavu sutra za svoje učenike, koristeći tada dostupne neke materijale, odnosno, da kažemo, tu neku podršku tehničku koju je ona mogla da osmisli u tom trenutku. Dakle, ona je pripremila materijale koji se mogu projektovati, tada je bio grafoskop i slično. Meni je to bilo jako zanimljivo da vrtim one, da kažemo, folije i da ih ovako posmatram
Tako da sam ja tu primećivao neke formule, recimo, i to me nekako baš zaintrigiralo i budilo neku, da kažemo, maštu i veću zainteresovanost, pa sam pitao svoje starije sestre mi nešto objasne. Slično, postoje jedna anegdota da su me zatekle jednom prilikom, pošto, eto, mi imali smo puno knjiga i sad ja nisam znao šta da uzmem više da gledam i da čitam. Uzeo sam fiziku, recimo, za 6. razred kad sam bio 3. osnovne i to mi je bilo jako lepo i bilo je puno nekih slika. I eto, mislim, šta znam, mislim, tako se javila ta neka ljubav prema matematici prvenstveno i to sam uspeo da razvijem. Iz razloga što sam imao i dobre nastavnike u osnovnoj školi, u to vreme u Vrčinu, u osnovnoj školi, sada se zove Sveti Sava, a kada sam ja pohađao školu, zvala se Miroslav Jovanović Cerovac. Imali smo jako kvalitetne nastavnike koji su bili za primer, dakle ne samo meni, to jest učeniku, već praktično za celo mesto koje uopšte nije malo, sada možda ima oko 15.000 ljudi. I osnovna škola se bližila kraju, vi ste krenuli da razmišljate o nastavku školovanja, odabiru srednje škole. Zanima me kako ste došli do odluke da upišete baš matematičku gimnaziju. Ja sam od svojih starijih, da kažemo, drugara tada, saznao da postoji matematička gimnazija i po takmičenjima, dakle, koje su bila za osnovne škole, dakle, to su bila opštinska, gradska, republičko, tada je bilo i savezno. Generalno, dosta informacija dobijao i znao sam da postoji matematička gimnazija i znao sam da jednostavno i od svojih starijih sestara da je to škola koja u tom trenutku, ali na nivou bivše države, i ne samo to, nego i u celom regionu, je važila kao, dakle, biser, da kažemo, za što se školstva tiče i gde su roditelji hrlili u tom periodu da svoju decu koja su uglavnom bila sklona ne samo matematici, već da bili dobri đaci, jednostavno. Matematička gimnazija je razvijala, da kažemo, talente ne samo što se tiče matematike, fizike, kasnije računarstva, već uopšte, dakle, tu su upisivali dobri đaci koji su imali priliku da uče, jer dobra deca su jednostavno dobar materijal sa kojima može da se radi. Dakle, nije ni kasno da neko prvi put, da kažemo, se susretne sa ozbiljnim konceptima u matematici, da kažemo, i u srednjoj školi, a kamoli ako je krenuo i ranije. Tako da sam ja znao već u 6. razredu da bih voleo zapravo, i bila mi je želja, i to jaka želja, da bih voleo da dođem u matematičku gimnaziju, odnosno ovde, i da je to nešto najbolje što mogu, ali tako, da dobijem u okviru svoje države, što se tiče obrazovanja. I da li je matematička gimnazija ispunila vaša neka očekivanja? Jeste, da. Ja sam imao tu, da kažemo, sreću da budem prva generacija specijalizovanog odeljenja. 1988. godine je prvo specijalno odeljenje napravljeno, to je prva 4, toga 2 matematička, 2 programerska. Matematička gimnazija je prva, dakle, gimnazija, ili ti, da kažemo, školski centar, da tim rečima to nazovem, koji je uopšte uvrstio, da kažemo, nastavu iz programiranja, i to ozbiljno programiranje, gde smo imali 2, da kažemo, računarska predmeta, već od 1. razreda u svoj obrazovni sistem. Dakle, matematička gimnazija je pionir, dakle, ne samo što se matematike tiče, već, tako, i računarstva u pogledu razvoja naše države, mislim, prvenstveno, ne samo podmlatka, već i države u celini, jer će sutra ti ljudi, tako, odlučivati, mislim, u jednom trenutku o budućnosti svih nas. A ko vam je bio razredni starešina, ili možda neko koji radi? Da, razredni starešina mi je bila profesorka Nevenka Spalević, ili ti razredna. Mi dan danas zovemo razredna. Neki bi rekli Nevenca Spalević, eto malo da onako napravim neku šalu iz razloga što bile su neke anegdote sad da li smo doneli opravdanje Nevenki, to je razrednoj. Sad kada rekli su neki učenici, jao, nisam dao Nevenci opravdanja i onda smo je svi prozvali Nevenca i tako, to je naša draga razredna Nevenca koju i dan danas, ja barem, volim
punim srcem, da. Postoje još neke profesori koji su na vas ostavili utisak i koji dalje pamtite? Svakako, pored razredne Nevenke, tu je svakako bio profesor Srđan Ognjanović, koji je bio i direktor matematičke gimnazije kasnije, ali svakako u tom periodu neko ko je možda je to na mene i najveći uticaj svojim, da kažemo, pogledom na matematiku učinio iz razloga što on je nas jako voleo i mi njega i mi smo jednostavno slušali šta on priča i on je nekako svu svoju širinu koju je imao nekako i na času pokazivao, tako da smo od strane profesora Srđana dobili tekako dobro obrazovanje. Bilo je dobro što je ta prva 2 razreda nama predavao geometriju, kasnije analizu, iz razloga što geometrija može da napravite neki polazni stres kod učenika prvog razreda i drugog, iz razloga što je totalno drugačiji koncept i predavanja. Aksiomatski se zasniva teorija, tako da dosta dece pomisli kuku gde sam došao i slično, međutim, mi smo kod njega onako to na tenane radili i to je za nas bio nekako mačji kašalj. Dakle, za sve, bukvalno za svih 20 učenika, on je to baš jako lepo nama predstavio to gradivo. Osim toga, analizu mi je predavao profesor Aleksandar Vučić, to je kolega s matematičkog fakulteta, moj sada, a i od ranije, dakle, on je takođe sa nama uspeo da postigne taj neki maksimum u smislu da smo spojili, da kažemo, i to neko maksimalno znanje koje smo uspeli da izvučemo od njega. On je kao mlad došao iz Rusije i puno entuzijazma i energije uložio u, da kažemo, u to neko naše obrazovanje i svakako je izvršio pa skoro, da kažemo, i podjednako kao i profesor Srđan i nekako mi smo bili u tom periodu, dakle, totalno neopterećeni. Nekako to znanje je prirodno dolazilo i savladavanje gradiva, tako da mi smo imali vremena ne samo kod kuće sad da vežbamo i da se pripremamo za pismene, kontrolne ili za neko novo gradivo koje dolazi, već smo jednostavno u toku časa sve mogli da postignemo, tako da smo kao razred uspeli da se družimo, imali smo vremena jednostavno za sve. Ali to je zahvaljujući nastavnicima koji su sa nama zaista radili na času, što je jako važno. A kako pamtite generalno te dane u matematičkoj gimnaziji? Pa to su dani koji su, tako, na mene i dan danas, kažem, ja sećam tih trenutaka i raznih anegdota sa časova. Dakle, ne mogu da kažem, mi smo volili sve predmete, nama je svuda bilo, da kažemo, zanimljivo, na svakom času. Dakle, ne samo na matematičkim predmetima, kod razredne svakako, na programerskim i računarskim, informatičkim, kako sad to moderno se kaže. Međutim, mi smo svi volili fiziku i iako smo se profesorke Nataše Čoluković, koja nam je predavala, najviše plašili, ali ujedno i najviše poštovali iz razloga što nekako se možda suviše i sa autoritetom postavila, što je generalno bilo i dobro. Mi smo tu fiziku jako dobro savladali, posle kad smo otišli na studije, mislim, gomila nas na tim ispitima koje studirao ETF i slično, smo, da kažemo, tamo, bez problema, maksimalno broj poena, bez ne znam ja kakve, da kažemo, sad pripreme ispita ili nekih sad mučenja. Mi smo to sve postigli sa veoma velikom lakoćom. Dakle, sad ne znam, i srpski nam je bio zanimljiv, sve nam je živo bilo zanimljivo, čak i fizičko, imamo anegdoti sa fizičkog. Molim vas, trčite narednih 5 minuta, nemojte slučajno da ste skraćivali krugove i tako. Mislim, to je anegdota sa časova fizičkog koju pamtim, evo i dan danas. A da li ste išli na takmičenja? Jesam, da, ali pošto sam se bavio sportom, da kažemo, i stanovo u Vrčinu, bilo mi jako naporno da se vraćam kući posle škole, pa sam onda, pošto nam je škola trajala do 2, onda sam često i ostavio da bih sačekao popodnevni trening i nije to bi nekako moglo. Ja sam tek interes pokazao takmičenja u 3. i 4. razredu i svako išao sam i na republičko takmičenje i nekako
ti ljudi koji su se takmičili tada su nekako svojim potencijalom i prirodnim talentom na mene, da kažemo, delovali u smislu nije tu bilo nikakve presije, ne znam, da se sad preterano puno radi samostalno, da se, ne da Bože, iznajmljuju neki profesori privatni. To u to vreme nije postojalo, nekako ljudi su na možda malo zdraviji način pristupali i tim dodatnim obavezama. I bilo je to jako dobra stvar za sve nas, prvenstveno što nam je to bila prilika negde da otputujemo, da se družimo, da odemo u neku letnju školu, zimsku školu. Dakle, nekako smo možda malo i drugačije to posmatrali i nekako čini mi se da su i rezultati bili podjednako dobri kao i sada. Iako je sad to već malo, da kažemo, kao da je uneta doza profesionalizma, NBA i evropska košarka. Ne znam kad da me razumete što ću da kažem. Ali to je tu negde jedan. I nakon matematičke gimnazije upisujete matematički fakultet. Zašto ste izabrali taj fakultet? Jeste se dvoumili ili ste odmah znali da je to baš za vas? Pa svakako sam znao, dakle, s obzirom da sam znao da kažemo da kojim ću stopama krenuti još od ranije, dakle, praktično i u osnovnoj školi. Iako sada kada sam završio srednju, to je bila i šira slika povodom, da kažemo, sagledavanja kakvih sve fakultete ima u Srbiji, odnosno pa čak i u regionu. Jednostavno, iako sam u junu ja upisao elektrotehnički fakultet u Beogradu, svakako sam u septembru upisao paralelno i matematički, ali iz razloga da studiram matematički, svakako, a elektrotehniku sam, nažalost, upisao zahvaljujući tome što mi smo završili 92. godine, moja generacija, srednju školu, i u tom trenutku su krenuli problemi na ovim prostorima. Za vreme bivše zemlje došlo je do sukoba i ratova, ne znam da li znate to. Tako da je elektrotehnički fakultet bio jedan od fakulteta uz pomoć kog je moglo da se odloži služenje vojnog roka. U tom trenutku nismo jednostavno mi bili pripremani ratno okruženje. To je sve nekako bilo daleko od nas i moji roditelji, pa čak ni ja, sestre. Mi nismo sad nekako to mogli da presečemo, da sad ja odem u vojsku, iako sam iz, da kažemo, patriotske nastrojene porodice i sve to u redu, dakle, u slučaju da je baš moralo, tu svakako ne bi bilo govora, međutim, svakako, po mom mišljenju i po mišljenju mojih roditelja tada, to je bilo suludo, tako, i suludi sukobi, mi smo nekako to drugačije sagledavali, tako da nipošto nije bilo, da kažemo, govora da ja ne upišem neki fakultet, pa makar bili medicine, iako sam volio i biologiju i može Jaca, to je zamenica direktora, to da moja draga profesorka da potvrdi. Dakle, ja bih to učinio jednostavno samo da tada ne odem u vojsku. Jer je to nešto što je čak i kasnije na mene ostavilo, da kažemo, utisak iz razloga ti ratni sukobi, ruiniranje države i stradanje raznih porodica, kolone izbeglica i slično. Dakle, to je nešto što bih voleo da izbrišem glumicu sa ovih prostora, jer mislim, verovatno će gomila ljudi da se slože da na ovim prostorima žive kvalitetni ljudi, dakle, nezavisno od svog porekla, nacionalnosti i slično. Eto, to što smo mi doživeli, možda je moglo i drugačije, eto. A da li imate neke savete za sadašnje đake matematičke gimnazije koji mogu da im pomognu pri odabiru fakulteta? Pa svakako, dakle, već sam naveo dva i ja bih ostao pri tome, da. To su dva fakulteta koja prilikom završavanja istih svako ko je to učinio u svojoj ruci drži ključ koji otvara sva moguća vrata na zemaljskoj kugli. Znači, pretpostavljam da ako bismo kao civilizacija malo se raširili, da bi otvorili vrati na Marsu i slično, jer to su diplome koje su priznate, to su stručnjaci koji su pouzdani, to su stručnjaci koji svaka ozbiljna kompanija želi da ima u svojim redovima i jednostavno to su fakulteti gde za sada u našoj zemlji, s obzirom na prilike, je li tako, čini mi se koji jednostavno mogu da obezbede i neku vrstu, da kažemo, budućnosti. I u ovim uslovima, da.
A da li mislite da prilikom upisa na fakultet treba više razmišljati o tome da li posle određenog fakulteta ima nekih prilika za zaposlenje ili baš se treba bazirati na onome što taj učenik stvarno voli? Svakako, mislim, to je jako važno, mislim, to je vjerojatno kao ženidba, mislim, pretpostavljam da je možda i važnije. Ostati na poslu ceo život, kao i u braku, pretpostavljam. To je pitanje svih pitanja, mislim, odabir posla nakon fakulteta. Sad, s obzirom da matematički fakultet na kome i radim, koji sam završio, dakle, nudi veliki, da kažemo, veliku lepezu zanimanja prvenstveno, samim tim i poslova koji se mogu tako odabrati, mislim da je ponajbolji u ovom trenutku iz razloga što ako pogledate listu 10 najplaćenijih poslova na svetu, od tih 10, 6 je zanimanja koje obrazuje matematički fakultet. To su uglavnom matematičari, računarci, to je informatičari, statističari, aktuari, data analisti i slično. Vi predajete mnogo matematičkih predmeta, a mene zanima koji od tih predmeta vi najviše volite? Aha, pa sad, jako teško pitanje. Najviše volim svakako kompleksnu analizu, jer je to oblast kojom se bavim. Međutim, nisam ravnodušan ni prema konceptima koji se tiču geometrije, iz razloga što generalno motivacija problema kojima se ja bavim generalno i dolazi iz geometrije, stoga, eto, možda neka matematička fizika, kad se to sad sabere, kompleksne mnogostrukosti, to je nešto što je moja, da kažemo, ta neka profesionalna sklonost. Sad, to ne znači da sam sad potrefio u srž i došao do svih mogućih srca kolega matematičara, ali eto, mislim, to su jako dve lepe oblasti i oblasti koje pružaju, da kažemo, da kad čovjek želi da se bavi njima, da uživa u tome iz razloga što puno lepih problema, jasnih, jasno formulisanih, može da se navede i onda je lepo, da kažemo, okruženje i onda čovjek dobija neki dodatni entuzijazam da rešava takve probleme. I kad možete onako rukom da skicirate nešto i da vidite šta se tu dešava, kakvo je okruženje, nekako to još dodatno doprinosi. Onako suviše apstrakcije može malo i da zasmeta, tako da, ali kažem, ukusi su različiti, tako da sad za mene analiza i geometrija svakako nešto posebno. Da. A šta je dovelo do toga da ostanete u nauci, da postanete profesor, da se bavite naučnim radom? Pa prvenstveno što sam imao priliku da vidim kako to funkcioniše dok sam studirao, pošto sam završio teorijsku matematiku i primene, nekako sam video kako to funkcioniše gledajući svoje profesore koji su bili zaista ugledni u tom trenutku, su oni bili koji su, eto, uticali na mene svakako, ne samo u pogledu, da kažemo, matematičkog obrazovanja, nego uopšte ovako sa tačke kako oni gledaju na život, na ostale stvari. Mislim da sam imao, da kažemo, tu sreću da izaberem i dobrog mentora kasnije i nekako, to je sada akademik profesor Mateljević, Miodrag. Nekako mi se čini da nisam pogrešio, iako je to bilo, kažem još jednom, dakle, puno mogućnosti. Ja sam polagao svakako testove na kraju završenog fakulteta, zapravo nakon završetka fakulteta. Mislim na GRE, na subject examination i svakako sam polagao TOEFL, misleći da ću, eto, možda sreću pronaći u Americi, prvenstveno, odnosno u nekoj drugoj zemlji. Međutim, iz nekih objektivnih razloga, ja, iako sam solidno uradio te testove, da ne kažem jako dobro, pogotovo subject svakako je sad GRE, tu sad ima jedna sekcija koja nije baš za strance pogodna, verbalni deo, razumete na što mislim, dakle, mogao sam svakako da izaberem praktično, možda ne iz top 10, ali svakako univerziteta, mogao sam sebi da, eto, omogućim da odem na doktorske studije, ali moj otac je 99. godine imao neku jako tešku operaciju i eto,
nekako to se baš potrefilo kada sam trebao i da šaljem ta dokumente, to jest koverte u kojima bih svoje želje naveo i rezultate testova, tako da sam ja nekako to, da kažemo, preskočio i ostao ovde. Kažem još jednom, dakle, na matematičkom fakultetu na katedri za kompleksnu analizu smo imali tu sreću da puno nas mladih iz generacije, iz moje generacije, recimo kolega Vladimir Božin, kolega Mladen Ludanović, zatim i kolega Vladimir Marković, koji je danas profesor na Cambridgeu, pre toga je bio na Caltechu. Dakle, imali smo mogućnost da i sa starijim kolegama učestvujemo u radu seminara i tako nekako to. Iako sad može neko reći, pa tu je bila velika konkurencija. Da, svakako, zato smo tu i došli iz razloga što je to jedini ispravan put da čovek u okviru zdrave konkurencije, gde su naravno zdravi odnosi, ali tako dođe i do flash royala, to je do zlatnog grala, to je znanje, ali tako, koje jednostavno je ključ, zapravo nešto zbog čega sam ja u stvari i uzeo, da kažemo, da studiram i matematiku, odnosno da kasnije, eto, postanem nastavnik na matematičkom fakultetu, sada i prodekan i tako, sad uživam u radu sa studentima i nikada, eto, sad kada bih nešto menjao, promenio bih možda, kada bih imao čarobni štapić, mislim da ti ljudi, ti znači studenti koji su skoro pa ponajbolji u zemlji, znači da im obezbedim da imaju novu zgradu i slično. Smatram da ovi ultra fancy, Sega, Mega fakulteti imaju mnogo bolje uslove, što je neopravdano za jednu državu, poput Srbije, koja ima namere i pretenzije da se nametne svima nama, dakle, kao jedna ozbiljna država koja misli o svom podmlatku, o svojim građanima, eto, ona sebi ne smela dozvoli da matematički fakultet bude, kažemo, podstanar u jednoj zgradi koja tone, tehnički isto i slično, već oni treba da tako da se malo pobrinu da nešto što je najbolje u ovom zemlji, što je brand, ne mislim sad na nas, zaposleni, nego naše studente, da to jednostavno podigne na mnogo veći nivo, da studenti zaista uživaju u onome što su izabrali. A imali su šta da izaberu. A generalno, među današnjim generacijama posao u prosveti nije toliko primamljiv. Šta vas motiviše da radite u matematičkoj gimnaziji kao jedan doktor nauka? Pa to je sad gotova stvar. Dakle, matematička gimnazija, ja sam od prvog dana kada sam dobio diplomu, ja sam došao da radim ovde. Prvo sam malo držao dodatne, dok nije, da kažemo, krenula školska godina. Matematička gimnazija, da kažemo, moja ljubav iz osnovne škole, dakle, i to nema govora, mislim, ja nikad ne bih prekinuo, da kažemo, tu vezu i mislim da samo zajedno možemo ići napred. Neko to mi ide paralelno, ne mogu da zamislim sebe da kažem da nemam ove učenike koje trenutno imam, koje sam imao pre, koje ću imati. Nekako, ja se tu malo i odmorim i uživam, da kažem, radit će se njima iz razloga što to su jako dobra deca, kvalitetna, vredna, iz dobrih porodica, dakle, ne znam šta pre da navedem, razumete? Da. Dakle, baš uživam u radu sa tim učenicima i to je nešto što, jednostavno kažem, to ide uz mene, uz moj fakultet i to je nešto neodvojivo, ne znam kako da objasnim, eto. A šta vam se čini nekako zanimljivije, izazovnije? Rad sa studentima ili rad sa učenicima ovde? Podjednako mi je izazovno, dakle ne mogu da kažem da se opredelim, iako u matematičkoj gimnaziji zaista, s obzirom na karakter škole i u smislu škola od nacionalnog značaja, dakle sam naziv motiviše i roditelje i samo decu da kažemo, se grupišu ovde. Na matematičkom fakultetu svakako, iako su, da kažem, studenti koji su par excellence, po mojom mišljenju, ja gledam sad širu sliku iz razloga što mi smo sad takođe, ne samo vezano za Srbiju, dakle nam dolaze iz okolnih zemalja kao studenti i to tako jako dobri studenti. Dakle, ne mogu sad da kažem šta je bolje, ali u svakom slučaju i jedna i druga populacija učenika, odnosno studenta, me motiviše da
da uživam, da kažem, u tom svom poslu, iako, kažem, u matematičkoj gimnaziji može se desiti da radite, recimo, i sa olimpijskim timom, to su deca, znači, najbolja od svih, sad, kažem, i postoji, da kažemo, drugi neki, ako čovjek uzme širu sliku, tako, i, recimo, M-smer, recimo, sadržite kompleksnu analizu M-smeru, ili, recimo, 3R kod nas na matematičkom fakultetu. Dakle, tu takođe ima jako dobre dece koje, tako, možda malo kasnije sazrenu, ali u svakom slučaju da čujete samo odgovore na usmenom, kako su stanju oni da vas jednostavno, da vas oduševe na ispitu, da jednostavno da im upišete 3 što je svako nemoguće, ali dakle, to su deca koja, eto, mislim, takođe mogu, iako sad nemaju, ne znam, medalje sa olimpijada i slično, dakle, mogu da učine da se vi osjećate prezadovoljnim na poslu. A što se tiče financija, osetio sam da sam izbjegao taj odgovor, ali nemojte da mislite da sam izbjegao, nego jednostavno o tome ne želim da raspravljam, to je nešto što uopšte ja nisam ni kao mali birao, ja ću biti matematičar zato što je to dobro plaćeno ili loše, ja neću biti zato što je nešto bolje, ne, naprotiv. To je na koliko sam plaćen, toliko sam plaćen, šta se radi, ja bih volio da je više, ne samo meni, nego svima, jer postoji mnogo opasniji problema, to je, mi na univerzitetu imamo možda malo, da kažem, i bolja primanja, imamo neke projekte i naučne i, da kažemo, projekte namenjene industriji. Dakle, problem države jeste što nije u stanju da motiviše, da kažemo, svršene studente, ne samo matematike, nego, da kažemo, studente koji završavaju fakultete gde se izučavaju fundamentalne nauke, da rade u srednjim i osnovnim školama iz razloga što je njihov položaj potpuno degradiran u društvu. Dakle, ne samo finansijski, već i svaki drugi, dakle, u smislu autoriteta i slično. Dakle, ja ne vidim svoju zemlju da se razvija kao ozbiljno društvo gde i, recimo, profesori hemije, građani drugog reda, gde mogu da kažemo, neki, da kažemo, polupismeni i poluusmeni, da budu građani važniji od njega, to jest od njih i slično. Dakle, država mora to da stavi na prvo mesto, to budu najuglednije ličnosti, dakle, u društvu, što je uvek bilo i tada je Srbija valjda išla pravim putem. Sad, to se ogleda i u tome što kada mi raspišemo konkurs za upis nove generacije, u odnosu, na primer, na pređašnje vremena gde su, da kažemo, roditelji slali svoju decu da dakle, bez pogovora, dakle, upišu, naravno, profesor matematike i računarstva, profesor fizike, profesor hemije, profesor biologije. Sada to oni ne čine, jer ni sama deca ne žele da rade nešto što će možda biti, da kažemo, zanimanje za koje oni neće moći da nađu posao prvenstveno. Dakle, Beograd je nešto drugo, dakle, to je široka sredina, ali sad zamislite vi, na primjer, u okolini Raške, Novog Pazara, ne znam, Sjenice, Kragujevca. Dakle, male su to sredine, dakle, tamo ima vrlo malo tih pozicija, i tako da kažem, ali za nastavnike i slično. Ali je poenta u tome što gde su veće sredine i to, u Beogradu samo, ja mislim, u ovom trenutku nedostaje 500 nastavnika matematike. U Beogradu sa okolinom. Jednostavno, neće niko da radi, svako ko završi malo i teži fakultet, on je sposoban da radi nešto drugo. Naši studenti koji završe smer L, modul L, oni odu da rade u IT i slično, neuporedivo bolje plaćeno. Neuporedivo. Dakle, mi smo sad u junu imali 8 kandidata, uključujući i sa drugim rokom, dakle, i drugi rok, samo 8 kandidata koje smo upisali na studijski program matematika, modul profesor matematike i računarstva. 8 kandidata. I mi smo srećeni zato što drugi centri su upisali po 2, na primjer. To je katastrofa, to će u jednom trenutku da se osetite kako. A kad bismo sada gledali globalno, da li je Srbija u svetu, da li generalno ima dobro... Gde se ona nalazi tačno odnosno na svet kada je reč o obrazovanju iz matematike trenutno? Pa što se tiče obrazovanja, možda u Srbiji, što se tiče tih stvari, dakle, ja mogu reći da
se matematike tiče, dakle, da smo mi tu skoro i vodeći, mislim, naši studenti, naši učenici imaju priliku da dobiju najbolje moguće obrazovanje. Dakle, pogledajte samo nastavu matematičkoj, pogledajte kurseve na fakultetu. Dakle, to su najprestižniji kursevi sa jako, da kažemo, dobrim nastavnim kadrom. Dakle, naši studenti koji završe barem moj fakultet, oni mogu master studije i doktorske da upišu gde god žele, jednostavno gde kažu ovde ću i tu mogu da idu. Dakle, sve im je priznato, nema nikakvih dodatnih ispita, nema nikakvih dopuna, poteškoće oko priznavanja i slično, dakle, sve ide direktno. Po mom mišljenju, to jeste jako dobro, ali mi treba još, da kažemo, dodatnih stvari da učinimo, da to bude još bolje. Da. Vi ste takođe i prodekan na matematičkom fakultetu, kao što ste rekli. Koliko je put do te značajne funkcije bio težak za vas? Pa nije bio težak, dakle, to je prirodni nastavak svega ovoga iz razloga što je moj mentor u jednom trenutku bio dekan, pa eto, ja sam bio deo tima dekanskog kolegijuma, pa je jedan kolega iz tog tima, da kažemo, koji je bio prodekan za finansije, postao dekan i onda, eto, to je bilo je prirodno da onda ja budem prodekan i ovo nam je sad praktično, dakle, skoro pa 3. mandat uzastopni. Dobro, menjali smo, da kažemo, neke statutarne stvari, dakle, mi smo svakako legalno izabrani 3. put. Otišao nam jedan mandat zbog usaglašavanja nekih zakona, praktično prekinut nakon godinu dana i onda se on praktično nije računao. Da. Bili ste jedan od rukovodilaca tima Internacionalne matematičke olimpijade u Oslu, kao i jedan od rukovodilaca Balkanske matematičke olimpijade na Kipru, gde je stvarno matematička gimnazija i svi đaci iz Srbije ostvarili su na izvanredne uspehe. Kako su vaše iskustva? Bilo mi izvanredno, dakle, oba puta. U Oslu je bilo, da kažemo, to finalno takmičenje, to je Međunarodna matematička olimpijada, bilo je, dakle, 100, ne mogu sad tačno se setiti, mislim da li je 100, u svakom slučaju preko 100 zemalja, i jedan tim nacionalni, da kažem, naših 4 učenika su osvojili medalje, ali to je jako dobar uspeh, generalno iz razloga što, eto, znači, spletom nesrećnih okolnosti su 2 učenika ostala bez bronzane medalje i to za praktično 1, odnosno 2 poena. Dakle, po meni je to, iako sad možda bi neko rekao, na Balkanijadi smo imali 6 medalja, ovde 4, ne, zaista, dakle, moji utisci su praktično da je ostvaren jako veliki uspeh, učenici su jako dobro uradili, sad zadaci su bili, eto, možda malo teži nego što je očekivano. S druge strane, 4 zadatka su bila onako uradiva i, da kažemo, skoro sva deca su ih radila i, da kažemo, uradila. Tako da su i granice za medalje bile jako visoko u odnosu na Balkanijadu, gde je bila malo veća, da kažemo, diversifikacija i eto, to se desilo, mislim, na Balkanijadi na Kipru zaista jako su lepo učenici uradili. Ja sam očekivao možda za nijansu više iz razloga što, eto, da kažemo, ta takmičarska komisija, odnosno žiri Balkanijade je smatrao da, recimo, na jednom zadatku, 4. ako učenik nema kompletno rešenje, da je to 0 poena, eto, mogli su neki parcijalni poeni da se i dodele, ali šta da se radi, kako je bilo nama, bilo i drugima. Mislim da je bilo jako dobro, deca su bila fenomenalna i uživao sam, dakle, u njihovom prisustvu iz razloga što treba, da kažemo, imati taj kontakt sa učenicima čisto da sutra kada im se budu organizovale dodatne, dakle, čovek onda može da ima širu sliku šta sa njima da se radi, šta je prioritet, šta nije, koje predavače da dovede, šta bi to moglo da pomogne da sledeći put budu bolji, ako je to moguće i slično. A da li mislite da su se deca tokom vašeg dugogodišnjeg rada promenila, mislim, kada poredite današnje sa prethodnim generacijama? Aha, pa mislim da jesu na bolje, svakako. Deca više znaju da jednostavno i vremena su se promenila, okruženje, tehnologije su skroz drugačije
čini mi se da nekako deca brže upijaju nego pre. Dostupna je literatura neuporedivo u odnosu na ranije. Dakle, sada možete da u elektronskom formatu nabavite proizvodni materijal. Puno toga je dostupno, gde deca mogu sama, da kažemo, da utiču na, da kažemo, formiranje svog obrazovanja, što je, da kažemo, kad sam ja bio učenik, odnosno student, bilo donekle i nemoguće, jer jednostavno čovjek onda mora da ima maštu, tako i da predvidi, da pretpostavi šta bi moglo, eto, da bude zanimljivo. I ovako, sve u svoje vreme, generalno, svako vreme ima svoje vreme, ali tako, sa kojim se savremenici tog vremena jednostavno bore i uspevaju jednostavno postignu onaj ko želi, što je slučaj sa našim učenicima i mojim studentima. Dakle, on može da postigne izrazito veliki uspeh, što tako govore istorijski podaci i matematičke gimnazije i matematičkog fakulteta. Mislim, naš alumni matematičkog fakulteta, samo da vidite ta imena i ko gde radi, je zaista za svaku pohvalu. Da. I sada, s obzirom da smo rekli da nećemo zanemariti vas kao osobu, da li možete da mi kažete šta najviše cenite kod ljudi? Kod ljudi? Aha, pa sad, jako teško pitanje. Cenim iskrenost generalno i, da kažemo, odnos u smislu kad je osoba iskrena, jednostavno iz odnosa sa tom osobom, onda može svašta, puno toga dobrog, da kažemo, da proistekne iz jednostavno. To je nešto što prvo primetim kod ljudi i što mi zasmeta u suprotnom. Svakako, mislim, iskrene osobe su i početvovanije i jednostavno može se onda očekivati mnogo više od njih i onda čovjek ima mogućnost da izabere, eto, sebi blisku dušu, da sarađuje, da stvara neki viši odnos, to jest dublji i tako. To mi je važno i nekako ja sam imao tu sreću da sam okružen sa ljudima koji su iskreni prema meni i obrnuto i nekako mi se čini da među svim tim svojim prijateljima, koji nema ih baš puno, svakako nekako uživam punim srcem i to me dodatno motiviše da i budem bolji čovek i nekako da u odnosu i na fakultetu sa studentima i sa kolegama budem bolji, da budem osoba koja želi da sasluša i mišljenja drugih, tako jednostavno da zajedno koračamo napred. I mislim da sam uspeo u tome, jer baš ovo što ste me pitali vezano, pošto sam prodekan na matematičkom fakultetu, kako uspevam sad da to, pa baš iz tog razloga što smatram da i sposoban sam da jednostavno u komunikaciji sa drugim ljudima dođem do rešenja, pa sad po nekima nerešivih problema, ali generalno svi problemi su rešivi kada čovek jednostavno ume da pristupi, da ih jednostavno reši, da to više ne bude na teretu. A šta za vas predstavlja uspeh i kako uspete da prebrodite neke neuspehe koji su neminovni na vašem putu? Pa, takođe, jako teško pitanje. Dakle, uspeh je sve što me čini srećnim. Dakle, uspeh je sve što, da kažemo, mi napuni srce, da se osjećam da sa svojim radom ili delovanjem ili nekom aktivnošću postigao da meni, odnosno drugim ljudima, odnosno ljudima koje volim, što je jako važno, bude bolje i da to je sve za mene uspeh. Dakle, ne gledam samo uspeh, poslovni uspeh ili lični. Dakle, uspeh je kada uspem, to jest pokušam da učinim da moje okruženje i ja zajedno s njima nekako budemo bolji, da li kao ljudi, da li kao grupa, da li kao
ličnosti, u svakom pogledu, eto, da budemo bolje. Neuspesi nisu karakteristika koja me pogađa, dakle, iz razloga što neuspesi se dešavaju, dakle, ali ne mogu sad da kažem da tragično doživljavam pojedine neuspehe, mislim, šta bi značilo neuspeh ukoliko se čovjek trudi i nešto, ne kažem, jedino ako neka viša sila u pitanju, to može biti neuspeh ili recimo više me nekako pogađa nepravda ili bol, na primer. Ovako neuspeh, ne znam, jednostavno ja to ne bih čak ni umeo da definišem. Da. Znači, da li verujete da čovjek može da se izbori za ispunjenje svojih snova samostalno ili postoji ta viša sila koju ste pomenuli? Pa svakako da je presudno da čovjek želi ono što želi i voli i to da se bori svim snagama iz razloga što postoji puno prepreka. Neke su objektivne, neke su subjektivne, neke nametnute, neke su viša sila, ali svakako da postoji put. Mnogi su utebali, da kažemo, staze po kojima mi treba da hodamo, ali svako treba da doprinese barem svojim ponašanjem, vaspitanjem, da te staze ne preorava i ne produbljuje. Mislim da produbljuje svakako za druge ljude, svakako, ali ne samo za sebe ili da skreće sa tih staza. Znači, jednostavno, trebamo svi zajedno ruku pod ruku da se uhvatimo i da idemo napred. Jednostavno, put uspeha je otvoren za sve, nema tu apsolutno nikakvih, da kažemo, nekih sad nesavladivih prepreka. Po mom mišljenju je sad, jedino kad je više sila u pitanju, to se podrazumeva, ali za ovako obične i skromne ljude mislim da je sve moguće. Da li postoji neka posebna aktivnost kojom se posvećujete kada imate vremena, kada ne radite? Pa uglavnom čitam kod kuće, ako na to mislite. Malo sređujem neke stvari, digitalizujem, da kažem, neku biblioteku, odnosno kolekciju fotografije, jer volim eto da putujem, pa ponekad se i time bavim, ali generalno volim da čitam i svako večer, dakle ja ne mogu da zaspem ako nešto ne držim u rukama i ne čitam, pa sad čitam da li na srpskom, da li na engleskom, da li na turskom, ako uvijek nešto, eto, radim. Neka specijalna aktivnost u smislu hobija, to je sad nekako, sad je prevaziđeno, ja više to nemam ni vremena, pravo da vam kažem, i šta znam, mislim, nekada sam voleo, eto, da izađem, da odem na sport. Sad se i plašim, mislim, zbog kilaže i da se ne slomim tamo. Osim toga očekivanja, ako idem sa mlađim, da kažemo, drugarima, su, ne znam, ja sve to hoću, ali ne mogu da postignem, mislim, ja hoću levo da ode lopta, ona ode desno, ali sam hteo, generalno, šta ću. Ali sve to neko drugačije sad. I onda više volim, eto, da malo izađem, recimo, popijem kafu, limonadu, čitam, eto, to je to. I da putujem, to su mi preokupacije kada sam slobodan. Gde ste putovali? Pa svuda sam putovao, mislim da sad ne navodim, dakle, ali volim, eto, da putujem, da spajam lepo i korisno, malo odem poslovno, malo privatno. Bilo bi lepo kada bi moglo uvek da bude i jedno i drugo prisutno, ali često nije, ali, kažem, volim da putujem, najviše volim Mediteran, tu se najlepše osjećam, da li zbog toga što su to zemlje svetlosti i zemlje, da kažemo, sad sve zavisi, dakle, ako je Crna Gora u pitanju zemlje mojih predaka, ako je Grčka zemlja svetlosti i lepih ostrava, ako je Turska zemlja isto potpuno. Dakle, volim da kažemo da obilazim te 4 zemlje, uključujući Srbiju, svakako. Tu se najlepše osjećam i kao kod svoje kuće, mislim, i tako. Za vas je karakteristično da volite tursku kulturu, jezik, istoriju. Kada vam se javlja ta naklonost? Pa sad, pošto sam više puta išao na letovanje, još početkom 2000-te, zapravo 2001. 2. i tako dalje, onda sam vezao nekoliko godina za redom, svideli su mi se ti gradovi i ta letovališta, prvenstveno što je imalo dosta toga se vidi, mislim, poput Grčke,
na kraju krajeva Maloj Aziji, to jest današnjoj, da kažemo, Turskoj, je, po mom mišljenju, i najočuvanija je ta, da kažemo, helenska zaostavština i rimska. Ima svašta da se vidi i čini mi se da svaki turista koji ode, ako ode kao turista, ima priliku da, osim što će provesti nekog 10 dana, 15, nije važno, u nekom od letovališta, dakle ima priliku da ode, da poseti, da uživa, da kažemo, u blagodetima te zaostavštine i da vidi kako su, eto, neki ljudi, ali tako, još, da kažemo, i pre Hrista, uspevali, na primjer, da naprave akvadukte i, da kažemo, sisteme za odvod vode, što, na primjer, po nekim našim mestima još uvijek nije rešeno, a i tako, mislim, ima raznih zanimljivih stvari. Šalim se, naravno, u svakom slučaju volim Tursku, da volim, baš jako volim da odem. Imam puno prijatelja, naučio sam jezik, čini mi se da jako lepo sad i govorim i vidjet ćemo, mislim, imao sam neke planove, to je zbog bolesti mojih roditelja na trenutku bilo nemoguće da se ostvare, kasnije je došla korona. Nažalost, iako sam ostao bez, da kažemo, roditelja, to jest, da kažemo, ljudi koji su mi najviše značili, iako sam sad slobodan da mogu, da kažem, da čak i da podelim, da jedan semestar budem ovde, jedan semestar u Grčkoj i Turskoj, nije važno, mislim, još uvek nisam to odlučio, ali kažem, postoji mogućnost, dakle, ti planovi nikad neće propasti, to se podrazumeva. Volao bih, eto, ako bih imao priliku da taj neki moj san, odnosno moja želja da, eto, malo, da kažemo, se ostvarim i kao matematičar u Turskoj, na primer, da mi se to ostvari. Bilo bi lepo i zašto da ne, da. Veoma ste svestrana osoba, interesujete se dosta i za muziku, a me zanima da li ste se ikad ostvarili u tom pogledu? Ne, to je samo amaterski, to na proslavama gde su, da kažemo, moji kolege, sad da li su kolege s fakulteta ili iz škole, matematičke gimnazije, odnosno, da kažemo, moji prijatelji, inače ovako, ne, svakako, mislim, muzika je sastavni deo mog života, dakle, ja kad god nešto radim korisno, ja pustim, da kažemo, neku muziku i volim tako da provušim, da pevam. Sad zavisi od stadijuma, dakle, kad su neke proslave gde me kolegi onako bodre, onda ponekad volim i da otmem mikrofon. Šalim se, ali onako volim da se zabavljam i da kažem, na tim proslavama doprinesem da svima bude bolje, onako da se razveselimo i da uživamo u toj prilici da budemo svi zajedno, jer obično jedno je kada sam ja u krugu svojih najbližih prijatelja i ovako kada odemo kolektivno, dakle to isto, na primjer, ako vi sad provodite na nekom poslu svaki dan po 6-7 sati, 8, dakle to je skoro pa druga kuća, mislim. Smatram i tako sam vaspitan da tu čovek jednostavno treba da unese celu svoju ličnost i tu kuću, drugu, petu, nije važno, mislim. Treba da boli punim srcem i da doprinese da stvori uslove, jednostavno da mu to prije srcu, da jednostavno tu se ne osjeća kao strano telo, da ne čeka jedva da se dan radni završi, da ide kući i slično, već jednostavno da sa zadovoljstvom provodi tu vreme. I smatram, eto, da tako proslave tog tipa koje se, eto, nažalost, događaju možda 1 ili 2 put godišnja, treba da se održavaju, da se kolektiv zbliži, da se ljudi malo i privatno upoznaju, ne samo poslovno. Tako. I koju vrstu muzike trenutno slušate? To je jako teško pitanje, pa mislim, znači ja sam od uvek voleo da slušam light heavy metal, dakle moja omiljena grupa jeste Metallica. Radi se o tome što nekako tokom svog srednjoškolskog školovanja sam imao sreću da su oni tad bili najaktivniji, aj tako da kažem, sa repertoarom i koji je tada možda, eto, najviše meni prijeo. Dakle, to nije baš bio tvrdi, da kažemo, heavy metal, gde sam ja baš morao onda da, na primjer, u skladu se sa tim i bili su, da kažemo, grupe heavy metala gde su onda
dakle, cijelokupnu dušu čoveka uzimali u smislu da su se onda i ljudi oblačili poput njih, puštali kose, to jest imali takve frizure. Međutim, ne, jednostavno ja sam, da kažemo, bio običan čovek, momak koji je voleo Metaliku i nisam morao da se oblačim poput nekog ko je metalac, aj tako da kažem, već jednostavno uživao sam u toj muzici, išao sam na koncerte, išao sam čak i u Mađarsku na koncerte, iako su oni 2 puta dolazili u Srbiju, te koncerte svakako nisam propustio. Jednostavno, sviđali su mi se i tekstovi, i muzika, i naravno svakako uz Metaliku sam počeo da slušam taj pravac i bilo je puno, da kažemo, tih bendova koji su mi se svideli. Ali generalno, kad bih rekao šta najviše volim, pa najviše volim, da kažemo, tu neku rock muziku, koja nije onako sweet rock u smislu da je sve nekako slatko i razumete, već volim onako malo tvrđi rock i da li je domaće, da li je strani, nije važno. Imate li neku možda omiljenu pesmu? Pa imam, naravno. Znači, omiljena pesma mi je sad, ali to je svakako od Metallica pesma, dakle Harvester of Sorrow i dakle, volim ceo album, znači Justice for All and i ne mogu da se odlučim šta sad tu da izdvojim. Black End, recimo, eto. Dakle, nisam ravnodušan gde god, kad god je bilo koje prilici kada to čuje. Ne mora biti bučno, ne razumete jednostavno, znači nije u tome poenta, već u nekom nekoj drugoj predstavi koju ja to osjećam, eto. To su neke uspomene i onako nekako, to mi baš najviše prija, što više na jednom od telefona mi je melodija. Motivisana, da kažem, u tom pesmu, da. I za kraj, ako vas pozovemo za jedno 10 godina u ovu emisiju, šta biste voleli da vam se ostvarilo? Da izbrišem. Šalim se. Da mi se ostvarilo? Da. Što biste mogli da nam ispričate? Pa volio bih da ostanem na fakultetu, matematičkoj gimnaziji, sad volio bih možda, eto, da zasnujem porodicu, na primjer, eto, to nešto što bi bilo različito u odnosu na sada. Na primer, ovo ostalo ne bih menjao. Volio bih da povratim neke ljude kojih nema više, ali to ne mogu. Šalim se, svakako, ja sam zadovoljan, mislim, i sobom, i svojim okruženjem, i porodici, odakle potičem, i zemlju u kojoj živim, i tako da davat ću vam slične odgovore. Eto, možda ću imati više iskustva u smislu, bit ću možda, eto, na višoj poziciji, u smislu možda ću napredovati u nauci više, bit ću možda bogatiji nekim iskustvom s nekog službenog putovanja, drugog, s nekog svetskog kongresa iz matematike, sa turističkog putovanja. Možda ću naučiti neki novi jezik i slično. Lepo. Vaše iskustva i saveti koje ste podelili s nama će u mnogome značiti i nama i svim našim gledalcima. Među njima ima puno mladih ljudi pred kojima su tek neke od najbitnijih životnih odluka. Tako da u svoje ime i u ime cijelog našeg tima želim da vam se zahvalim na gostovanju. Hvala vam što ste bili. Hvala puno, meni je bilo zadovoljstvo. Dakle, ne znam što da kažem. Za mene je ovo bilo jako važno. Eto, i svaka preporuka, dakle, za upravu škole, to je za direktorku Miru i njene saradnike, posebno za Cetu, svakako. Drago mi je što ovo postoji, drago mi je što, eto, kažemo, mladi ljudi koji su vredni, da kažemo, i dobri đaci, imaju, da kažemo, dodatne aktivnosti, jer ovo, da kažemo, sve čini čoveka da bude još bolji, u smislu da nekako budete u toku kako zaista i život funkcioniše, dakle, nije sve u kući škola, spavanje, već ima tu još dodatnih stvari koje svako od nas, od vas treba da iskusi. Dragi gledaoci, hvala vam na pažnji. Gledajte nas i u sledećoj emisiji iz našeg ugla.